Vi se nalazite u emisiji Lufting. Zdravo svima, vi gledate emisiju Lufting. U ovoj epizodi vodimo vas pravo u Kragujevac, na festival fotografije Fotorama. Imamo čast da vam predstavimo Steve'a Mekarija, jednog od najlegendarnijih fotografa današnjice, redovnog člana Magnum asocijacije i čoveka koji slovi za najboljeg fotografa magazina Nacionalna geografija. Većina njegovih fotografija je zasnovana na ljudima, a kako sam kaže, cilj mu je da uhvati izraz duše čoveka kojeg fotografiše. Vi se nalazite u emisiji Lufting. Fotorama, ding dong, fotorama, ding ding dong, fotorama, la ma la ma la ma ding dong, fotorama, la ma la ma la ma ding dong, fotorama, la ma la ma la, fotorama, la ma la ma la ding dong. Stomatović, kragujevački fotograf, vi gledate Lufting. Kako ste zadovoljni odazivom publike? Uzmite kameru, okrenite malo, pa ćete da vidite jednu od vjerojatno posjećenijih izložbi u zadnjih 5 godina, što znači super. S obzirom na ime, poseta je ok, znači jako je dobro, imali smo preko 150 ljudi na njegovom predavanju je prošlo bez ikakvih problema. Izložba je očekivano jako posjećena, znači razli se od 34 rada, dimenzije metar puta 70 i to je prostor od skoro 200 kvadrata korisne površine, tako da jedna, da kažem onako, za naše uslove i za uslove Evrope jedna gigantska. Najvažnija stvar od svega ovoga jeste da i pored jednog imena kao što su Steve Mekarija i Natalija Tafarel, ljudi pričaju o Fotorami. To znači da se Fotorama, kako da kažem, račula, pročulo se. Znači, ljudi su prihvatili Fotoramu kao matični festival, što je jako dobro i mislim da će Fotorama od sad, ako sve bude bilo kako treba, biti samo bolje i bolje. Juče je u Plazi otvorena vaša klubska izložba. Kako ste zadovoljni? Jako sam zadovoljan. S obzirom koliko smo mi posla imali, obično kad pravimo nešto naše i kad imamo gomilu nekih drugih stvari, obično naša izložba padne u zapeće, kao ono, neka našu ćemo mi odraditi, moramo sve ovo ostalo. Ovog puta smo radili kontra. Ovog puta je bilo jako bitno da pokažemo svetu i da pokažemo prvo našoj publici koji kvalitet fotokluba Polo ima. To je jako velika izložba, 24 rada, metar puta 70, kvadrat u portretu kvadratu, jako teška disciplina, jako zahtjevna disciplina. Mislim da smo odgovorili na temu kako treba. Imali smo jako dobrog sponzora, jako velikog prijatelja, Canon Srbija koji je sve to fantastično štampao. Mislim da je bila pun pogodak. Zamurović je sutra, šta nas tu očeka? Zamurović je otprilike, ja sam njega čuo bukvalno sve ove godine baš zbog ove prilike. Zamurović i Mekari se znaju jako dugo. Dok je Mekari snimao Jugoslaviju, tamo 80. godina, on je bukvalno proveo 6 mjeseci kod Zamurovića i su zajedno da slikaju. Tako da, jako je dobar spoj. Zamurović je naš Steve Mekari. Bukvalno radi isti posao, isti žanr, znaju se, bit će jako lep susret između njih dvojice. Tako da, očekujem sličnu priču, ali sa gledište jednog srpskog fotografa, što je jako lepa stvar, jer opet kažem, nama je jako drago kad dođe neko veliki, ali po meni značaj dolaska najvećih umetnika i fotografa ovde
je u stvari da se shvati da su oni ipak samo ljudi od krvi i mesa i da apsolutno nisu nedostižni. Fotorama je festival koji iz godine u godinu dovodi sve bolje umetnike. Šta nas očekuje sledeće godine? Pa to je tajna. Imamo već, kažem, imamo neke dogovore, već imamo neke kontakte, kažem, za već Fotorama 04 kreće od ponedeljka. Mi smo festival mladih i mi radimo sve za mlade. Znači, radimo da se ta neka svest o umetnosti prvenstveno, a fotografiji kao o jednoj umetnosti koja ima sve veću i veću ekspanziju. Znači, jako je bitno da se bude raznovrsta. Znači, pokrili smo ovih godina, znači, zajedno sa ovom, bukvalno kompletnu staru tehnologiju, tipa od vlažnih procesa do dokumentarne fotografije, elite kao što su Nacionalna geografija i Magnum. Ali ćemo probati sada da napravimo mali pregled, dovedemo znači, mlade ljude, oštre ljude, ljude koji imaju drugi pogled na sve, da se jednostavno vide i stara garda i nova scena i da se tako uči što pre. My name is Steve McCurry and you are watching Lufting. Well, my name is Steve McCurry, I'm a photographer, I'm here. Moje ime je Steve McCurry, ja sam fotograf. Ovde sam u Srbiji. Tu sam bio pre više od 20 godina da snimim priču za Nacionalnu geografiju. Divno je biti ponovo tu, jer sećam se puno stvari, sećam se gostoprimstva i topline ljudi ovog dela sveta. Tako da, ono što radim još od svoje 19. godine je putovanje, posmatranje, istraživanje sveta u kojem živimo i pokušavam da steknem neku vrstu utiska i zadovoljstva gledajući različite kulture i narode. Seeing all these different cultures and you are obviously great figure in photography. Vi ste očigledno velika figura u fotografiji, live fotografiji i kao fotograf veoma ste poznati. Moje pitanje je kako ste ovde ponovo po drugi put, naravno festival fotografije je, ali da li je bilo teško organizovati i kontaktirati vas i dovesti vas ovde ponovo? And mechanism how you are actually here today. I was invited to come here. Pozvan sam da dođem ovde od strane organizatora festivala. Oni su potražili sponzorstvo zajedno od ljudi koji su bili raspoloženi za moj dolazak i tako sam ovde. Dakle, nije bilo teško dovesti vas. Well, I think that I was Ja sam u stvari bio raspoložen da dođem u Srbiju. So that was a big incentive. To je bilo takođe bitno. And I always enjoy in which part of Serbia? Kojim delovima Srbije ste bili ranije? I did a story in Yugoslavia. I went everywhere. Još u vreme Jugoslavije bio sam svuda. Proveo sam 6 meseci u Sloveniji, Hrvatskoj, Hercegovini. Bosnia, Herzegovina. Da li ste posetili ovaj region tokom ratnog perioda? Ne, ne. Bio sam u fabrici automobila Jugo. Kakav je vaš utisak o ovom festivalu? Mislim da je sjajan, da je ovde mnogo ljudi, strasnih fotografa. Je vidljivo prijateljstvo, drugarstvo. Tako da uvek kada imate ljude koji se okupe oko zajedničkog interesa, i dele ljubav prema svom zanatu i umetnosti, to je velika stvar. Kakva je bila saradnja sa Markom i ostalima? Marko i svi su bili odlični u pomaganju i u organizovanju. Vaše fotografije su očaravajuće, očigledno je da je boja posebna na njima. Digitalnoj fotografiji vi ne koristite Photoshop puno. Zapravo, koristite li ga uopšte? Ja ne radim lično ništa sa njima, pre svega, i ne primenjujem Photoshop tehniku. Kao što rekao ranije, ja se trudim da sačuvam sliku i viđeno onako kako jeste tamo. Mislim da izbor viđenog i izbor svetla i kako vi zapravo odaberete viđeno, to daje konkretnu boju i svetlo. I može
na taj način pomoći da napravite utisak. Mislim da možete postići puno pomoću toga. Boja reaguje drugačije u drugačijim svetlosnim uslovima. Do you have some secrets? Da li imate neku tajnu? Naravno, ako imate, vi je nećete reći tu tajnu. Ne, nije tajna. To je pitanje nalaženja prave kombinacije. Boja, pravog svetla, u smislu zatamljivanja ili osvetljavanja. I to pomaže direktno da oko fotografa odreaguje na pravi način, kako je to još od početka fotografije. Interpretacija vašeg negativa ili digitalne slike je ista stvar koju fotografi rade od uvek. Forever. So that's once you've made the exposure. Kada se jednom eksponira, ostale stvari mogu biti urađene i kasnije kao potamnjivanje ili rasvetljavanje. Active observation. Aktivno posmatranje može biti ključ. Observation isn't just key. Posmatranje nije ključ, posmatranje je sve. It's like breathing. To je kao disanje. Mislim, bilo bi teško živeti bez disanja i uzimanja vode. Posmatranje je... Mislim na aktivno gledanje okoline i smeštanje u okvir. Da, to je da, automatski, bez govora. To je već nešto što se podrazumeva. Da li ima mesta na svetu gde biste želeli da odete, gde ranije niste bili? Voleo bih da odem u Iran. Mislim da je zanimljivo mesto, da je interesantna i velika istorija. I mislim da je to mesto koje je neshvaćeno i mesto gde je mesto koje je politički neuporedivo. Veoma često su stvari izvrnute. Da li ste nekada bili u neobičnoj ili opasnoj situaciji? Ste bili u nekoj zemlji tokom vojnih operacija? Razumete šta vas pitam? Da li ste imali situacije koje su bile opasne? Sve vreme, Afganistan, Irak, Sirija, svaki dan je opasan, svaka situacija ima potencijal moguće katastrofe, tako da morate paziti. Morate raditi sa dobrim ljudima i morate se nadati najboljem. Da li je teško spojiti zajedno privatan život i profesionalan život, jer putujete puno, često ste na terenu i tako dalje? Mislim da morate odlučiti šta je najbolje za vas, kako želite da živite svoj život i sa kime, i šta vašem životu daje smisao i vrednost, i tada jednostavno morate napraviti odluke bazirane na tome i tada živeti sa posljedicama.